Ovaj, imamo Savina, ja mislim, da ga uključimo. Evo ga, evo ga. Savine! Dobro jutro, dragi moji, da li se čujemo? Dobro jutro, lepi moj, kako si nam? Kako lepo pada sneg. Mogu ti reći da je odlično, iako je napolju, iako pada sneg, jeste, ala ve, ve, štamarimo mi, drva ima, nije zima, ali se lako spi. Ovog jutra iz Beograda mogu vam reći da je baš lepo uključiti se. Iako se čini da je hladno, jeste hladno, ali je lepo, pada suvi sneg, nije onaj mokar, tako da nadam se da neće biti problema i sa padanjem drveća kao što se to dešavalo u decembru samom, sjećate se da je baš bilo onako loše. Sada u Beogradu oko minus jedan stepen, u celoj Srbiji će padati sneg sve do večernjih sati i negde će to produžiti i do sutra na samom jugu, dok će na severu da se razvedri. U samom Beogradu danas sneg do večernjih sati, kao što sam pomenuo, na samim ulicama nema prevelike gužve, barem ovim glavnim ulicama je dosta očišćeno i moramo da pohvalimo to, da ljudi svakako treba da voze oprezno jer je klizavo, jer pada sneg i ovo doba godine to je sasvim normalno. Ovih prethodnih dana imali smo one prolećne i jesenje temperature, sada se to vratilo sve na mesto, što bi rekli. Juče sam želeo da vam ispričam nešto, ali eto, igrom slučaja nisam radio. Slobodno, hoćete da prođete ili? Pa da, pa polako. Sad ću ja da se sakrijem tako. Dobro jutro, kako ste? Divni ste, odlično. Imali smo reklame, ovo su neplaćene reklame. Teo sam da ispričam nešto o Juliju Cezaru i onoj čuvanoj rečenici kocka bačen, odnosno alea ecta est, da se desilo kod reke Rubikon i slično. Sad, verovatno više nas zna da je mnogo nekih drugih rečenica koje on izgovorio. Ispričao jedan, naravno, glup vic ovog jutra, započnemo ovo kako treba. Julije Cezar došao da bude žiri u Grandu, da učestvuje u žiri. I pored njega sedi Vendi Vukerić. I on sa njom nešto priča, čavrlja ovo ono o samom takmičenju. U nekom trenutku ulazi Viki Miljković i on kaže: Vendi, vidi Viki. Da, ekstremno glupo. Čekaj bre, Savine bre, džabe bre. Kako ste mi vi ovog jutra? Ja, kaži mi, gde se nalaziš to tačno? Pa ovo je naše standardno mesto kad bilo šta padne, jel tako? Da bi ja sam čuvao moje divne kameramane, mi oni stanu ispod nastrešice, ja sam ovde na otvorenom. Nalazimo se kod Beograđanke i mogu vam reći da je jako lepo. Savine, malo pre nas uključila jedna gledateljka i kaže niko od vas ne zna da čita sem Savina, ti nikad ništa nisi pročitao u ovoj emisiji. A ja ništa pročitao nikad nisam. Pa gde si naučio da čitaš, aj odvedi nas, ko Boga te molim. Da. Kao jako mali dovatio sam se knjige. Samo sam volao da čitam lektire. Savine, da li se radeš nego, hoćeš otići sad na neko sankanje možda? Radujem se snegu, obožavam sneg, volim sneg. Rado odem i na planinu kad god imam vremena, volim da skijam. Nadam se da ćemo raditi neke uključenja i sa planine da mogu to i da vam pokažem. Samo se ti nadaj da ćeš na ovom... Pa što ne odeš gore na ski stazu i udariš neko skijanje? A bilo bi odlično, zaista, evo, predlog za sve koji nas gledaju da pišu tamo, da šalju SMS-ove, da šalju poruke, da pišu na Instagramu, što da ne. Pišite peticiju da Savin ode na planinu da radi uključenja sa planine dok skija na stazi. Evo, ja ću prva. Hvala, Savine. Čujemo se kasnije. Uživaj, ja volim sneg. Tako da, eto, uživaj za nas. Kolega Savin, da vidimo gde si sada. Gde si sada, luče moje? Gde si sada, lepice moja? Gde si sada ove noći? Ta može i ta. Gde si sada noći ove? Ima ih mnogo, da. A počet ćemo sa tim da se nalazim u centru grada, Svetogorskoj 17, pored doma, kao što možda primetite, Jevrema Grujića. O tome ću malo kasnije, zašto smo ovde, povezano je sa današnjim datumom, naravno, rubrika na današnji dan. Otvoren je prvi disco klub, diskač, u Los Angelesu. Pa nisi vajda otišao u Los Angeles? Diski Agogo. Pa nisam, nažalost. Ali vajda ću otići jednog dana, nisam bio nikad. U svakom slučaju, tada u to vreme, 1964. godine, otvoren je prvi. I plan je naravno bio da se tamo puštaju sami disco hitovi i naravno same
ploče da se vrte. Dolazili su DJ-evi i puštali. U tom trenutku jedan od ženskih DJ-a poče da igra na bini. Ljudi su to povezali sa Gogo igračicama. I dan danas je eto, od Viskija Gogo nastao naziv za Gogo igračicu. Verovali li ne, tad je to sve krenulo. Eto, ko nije znao, mala pričica o tome. Tamo se slušao pop, rock. Dan danas su dosledni tome, ne menjaju klijentelu. Jim Morrison je za šankom u samom klubu upoznao producentkinju koja mu kasnije obezbedila i prvu ploču. Mnogi poznati klubovi su tamo nastupali prvi put. Led Zeppelin, Oasis, recimo, kasnije i Blondie, Police, Red Hot Chili Peppers i mnogi drugi. Zašto smo ovde? Pa zato što je baš upravo iza nas u Beogradu, odnosno na Balkanu, ovde otvorena prva diskoteka. Doduše, tri godine kasnije, ali u to vreme u samoj Evropi je postala diskoteka u Parizu, Londonu, Milanu i u Beogradu. Eto, svi govore kako je Beograd prestonica sa najboljim noćnim životom, sa tako mnogo klubova i kafana, epa, tako da je kod nas to počelo sve pre nego što se negde drugde pojavilo. Sama diskoteka, odnosno sam klub, nazvao se kod Laze Šećera, jer je Čukun unuk gospodina kog sam pomenuo, čiji je dom bio, odnosno i dan danas, je prvi došao na ideju da se ovde naprave žurke. Pošto to u tom trenutku nije moglo, odnosno to vreme nisi mogao da budeš privatnik, sve se to povezalo sa košarkaškim klubom Crvena zvezda, koji su, jel te, bili jedni od suvlasnika kluba i svi koji su dolazili imali članske karte, tako da to sve bilo po PS-u. Ljudi su se provodili, prvo mesto gde su devojke mogle da dođu bez pratnje momaka ili braće, da se lepo provedu, da igraju, da džuskaju na podijumu. Verovatno ste vi bili ovde, niste znali celu ovu eto, malu pričicu. Trajalo je to sve neki godinu dana, jer su ljudi počeli da se žale kako to loše utiče na socijalističku omladinu u tom trenutku. Prvo su prekinuli sa muzikom, pa sa plesom, na kraju se to sve ugasilo i više nije imalo prosto smisla. Danas postoje mnoga mesta u Beogradu gde može da se izlazi uveče, da se veseli. Tada je od nekih pola sedam posle podne do jedan radila samo diskoteka, gde bi se kasnije nastavilo sve u apartmanima iznad, naravno samo za one koji su pozvani. Danas to traje i do sutra, i do preko sutra, pa se produži. Pa je li tako, to kolegije znate i sami. Ali eto, tada je to bilo puno u tom trenutku i eto. Znači, prvi klub su stvari kod nas otvorio 1966. Pa 66. 7. da. Eto. Lepo, dobro. Savine? Savine, možda mi kažeš ovaj... Mala pričica o tome. Jer ima neka diskoteka koja radi 24 časa u Beogradu. Pa ima ona teretana, pa verovatno ima i diskoteka, a da mi ne znamo. A moguće da radi 24 sata za samo one koji su pozvani. Pa da, pa svuda ima, da. A njih ima po cijelom gradu. Sad ja ne znam iskreno po ovom vremenu, možda je bolje biti unutra u diskoteci i negde malo uživati uz neku muzikicu. Verovatno postoje oni klubovi, kafići koji rade preko dana, pa uveče, pa preko dana, pa izdala, pa nema pauze. Ajde, molim te se raspite da li postoji klub ili kafanica ili diskoteka koja radi 24.00, pa da dođemo, da prošetamo... Da, mora bi da uđe u petak, da izađe u subotu. Ili da ti, ono, brate, kao u fazonu, kao ušao sam prošle godine i izašao sam ove, nove, zoveš, da bude foran. Pa da, nećemo se dugo zadržati, samo dok god radite. Da. Dobro, Savine, ajde ti proveri to. Evo, dok smo ovde čekali i sedeli, samo još jedna mala informacija. Može. Naravno, ona moja standardna glupa fora. Ukoliko vam, jel te, niste oprali noge pa vam se osjećaju, izađite napolje i više ih nećete osjećati. A da što je baš hladno, mogu vam reći, subjektivni osjećaj nije -1 kakva je temperatura, već je -6-7. Sigurno ovde malo je zavejalo. Ljudi koji žele da izađu napolje, nek se dobro buku. Eto, mali savet. Bravo, Savine, hvala. Pa desi, Savine. Kolege, evo me da vam kažem, ispred osnovne škole Dosite Obradović, ulici Vojislava Nanovića. Evo, pozdrav komšo, kako je? Sve najbolje. To je tvoja osnovna škola. Dakle, nalazimo se... Osnovna škola Dosite Obradović. Današnji dan 1811. godine Dosite Obradović je postavljen kao najučeniji Srbin tog vremena za ministra prosvete u tom nekom prvom
pokušaj, odnosno osnivanja ministarstva u samoj Skupštini Srbije, Narodnoj Skupštini. Sam Dositej Obradović, kao što rekao, najučeniji Srbin tog vremena, kao mlad želeo da postane kaluđer. U nekom trenutku je shvatio da mu cela ta ideologija ne prija i odlučio se da putuje svetom i da stiče znanje što je veće moguće. Proputovao je i u to vreme išao i do Engleske, Francuske, Nemačke, Rusije. U Hrvatskoj je provodio najviše vremena kao i u Srbiji. U samoj Srbiji postoji oko 30 škola sa njegovim imenom. Osnivač je velike škole, što je naravno preteča samog Beogradskog univerziteta. Jedan veliki, da kažem, najinteligentniji, najpametniji čovjek svog vremena. Želeo je da svoju filozofiju i mudrost prenese i na svoj narod. U svom delu Život i priključenja, odnosno to je tako reći njegova autobiografija, priča o svom životu i o želi da prenese samu filozofiju na... Mi se izvinjamo, evo sad ćemo, imamo reklamu. Dakle, želeo da prenese svo to znanje na svoj narod i da im nekako ukaže na ono što je dobro i u drugim kulturama i da ne treba da se drže samo svojeg, nego da treba da kupi iz drugih kultura sve ono što je najbolje i da unaprede svoj život. Kako je, jel te, on unapređivao druge, tako bi i danas bilo lepo da i mi malo eto napredimo druge, pa da im kažemo da se posvete sebi, radu na sebi, da svakodnevno uče nešto novo, da svakodnevno... slobodno prođi, slobodno, slobodno. Hoćeš da popričaš sa nama malo? Ma jok, a? Pa šta te vri? Ma ladno je da ti kažem ja. E, nemoj, a vidi, lepo je što si pozitivan, ali mislim ne na virus, nego ovako kao osoba. Si nasmejan. To je dobro vidjeti. Pozdrav, čuvaj se. Eto, imamo priliku da vidimo da u samom Beogradu sve više pozitivnih, što ne znam kako da kažem. Možda nije loše, a nije ni dobro, jel da? Zavisi na koji način su pozitivni. U svakom slučaju, u današnje vreme, vi se sad i cijelo ove priče prebacio i na samog Novaka Đokovića, koji je, eto, jedna osoba koja svakodnevno radi na sebi i tokom prethodnih godina, ne samo kao teniski igrač, već i kao čovjek, izdvojio je toliko vremena da se posveti određenom sportu i da bude najbolji u istoriji, a opet pored toga je, da kažem, radio na sebi, na drugim poljima, priča oko 6-7 jezika, jedna jako velika ličnost, uticajna, drago mi je da je oslobođen ovih otužbi, da može da se takmiči, da može da uđe u istoriju, da može da napreduje, da nisu uspeli, da ga, eto, ti neki problemi vezani za samu politiku kojima nećemo, jer nije ni vreme ni mesto i to nije deo naše misije, ali hoću reći samo da i dan danas postoje tako veliki ljudi i drago mi je da, eto, će imati priliku da postigne još nešto više u samom svetu tenisa i kao čovjek. Dobro, Savine. Eto, drago nam je da se javlja Savin, evo ovo uvertira i priča o Đokoviću, koja je siguran sam, evo, nešto ću malo i da spomenemo. Meni je žao što se Savine juče nisi uključio, malo više o tome da pričamo, ali kaže, evo, Nadal je bio prvi put iskren i kaže, više bih volio da Novak ne igra na Australiji Openu, pa normalno da ne bih volio da ga ne prestigne u svemu što može da ga prestigne, da postavi sve... istorijske rekorde, rekorde koje ne mogu sigurno ni Nadal ni Federer da obore. Tako da vidjet ćemo, oni su sad izjednačeni sa Grand Slamovima. I ne radi se samo o tim rekordima, već se radi i o tome da prosto niko se, što se mene tiče, moje mišljenje je da se niko nije tu dovoljno založio za njega i za njega kao tenisera i za njega kao osobu. Previše nekih negativnih komentara bilo upućeno o toj njegove odluci da li da, eto, kako on kaže, ugrozi svoje zdravlje ili ne. Kao neko ko je vrhunski sportista, verovatno je čovjek jedan od najzdravijih i najspremnijih ljudi na svetu. A da li kažu da navijači u Melbourneu su podržali Novaka sa svojim telima, stali su i suzavci su radili? Fanovi ga branili? To su naši ljudi, je tako, i ljudi koji ga voli, poštuju i hvala Bogu, pa ima i takvih. Kažem, nadam se da su ti u većini, odnosno da smo mi koji ga podržamo i koji podržamo kvalitetnu osobu, pre svega ne samo nekog sportistu, u većini i da će
eto, na kraju to biti sve kako treba. Biće, evo, koga bi ti Savine podržao svojim telom da možeš? Pa iskreno, samo porodicu. Ali ima najiskrenije. Neka... Za porodicu sve. Sad, prijatelji koji su mi porodica i kao porodica, da. A za žensko, ako na to aludirate, u nekom trenutku sam i to želeo, ali više ne. Ne, pa sad nemaš ni devojku više. Više nemam. Nisi ni zaljubljen. Slobodan sam kao list na vetru. Da li sam zaljubljen? Pa ja sam večito zaljubljen. Ja sam jako zaljubljen prirode, emotivac. I to ne volim. Tako da trudim se da se ne zaljubljem. Da. Barem ne u skorije vreme. Evo, hvala ti puno. Moram ti kažem da su Novaka podržali Tom Brady, Nikola Mirotić, Ivan Rakitić, dosta svetskih sportista iz regiona i širo sveta. Ima i to, možemo i o tome da pričamo do sutra. Miral Pljanić ga isto podržao, Dejan Lovren, Vanja Milinković-Savić, Pato. Aleksandar Pato, znaš ko je fudbaler. Špic Milana. Bogdan Bogdanović je izašao na teren sa majicom, natpisom ne možete zaustaviti, odnosno you cannot cancel the greatest. Jel tako? Da, eto, Olga Danilović, Ivana Jorović, bivši odbojkaš Vladimir Grbić, ceo košarkaški klub Crvene zvezde, Fudbalski savez Srbije, mnogo sportista, mislim, ko nije. Videli smo, eto, da su se mnogi oglasili, ali eto, vidjet ćemo sad šta će biti, ali Srđan Đoković, njegov otac, kaže, nisu svesni šta su radili, osvojit će još 10 Grand Slamova. Ja mislim da će on dati sve od sebe da na svim Grand Slamovima učestvuje u ovoj novoj sezoni i da će otvoriti Australijan Open onako kako treba i da ga zatvori kako treba. Nek osvoji još jedan, dva i nek bude zdrav i to je najbitnije. Pa ako se desi, desi se, nadam se, desit će se, ali eto, kažem, čisto da ih pretekne, pa da više ne mogu da mu zamere ni za šta, već da mogu da mu se dive samo. E, hvala ti, Savin, eto, ako imaš još nešto da dodaš eto, u ovoj priči, ili hvala vama, bili ste mi divni, eto, ne bih ništa dodao, završimo sa tim. Budite kvalitetni, trudite se da budete što bolji iz dana u dan i bit će nam bolji, sigurno. E, hvala ti puno. Hvala, Savine.